назад вам жене очи жаре. Док сте спретни, čekaju vas slike žive, čekaju vas vragoli pije. Izvolite u naš kabare, na jezičke igrarine. Dok ste spretni i okretni, dok u vama želje gore. Ne gubite vreme više, izvolite u naš kabare. Ne gubite vreme više, izvolite u naš kabare. I sada počinje naša današnja emisija. Pa, Ana, dušo, poigrala si se sa Eminim lutkama, sad je vreme da idemo kući. E, ovo je moja kuća sad. Kako može da bude tvoja kad je ovo Emina kuća? E, pa moja je kuća tada kada mi se dopadne, a Ema je moja drugarica, ili tako je? Jeste, jeste, tako je. E, sada meni počinje emisija. E, pa baš zato moramo da idemo kući, pa nemaš ovde svoj mikrofon. Jao, tetka, pa ti si prava tetka, pa ti nemaš pojma. Pa ja nisam na radiju. Sad, dete se tako igra, pa... Ko se igra? Meni sada počinje emisija. Odlično. Ja ću da budem kamerman. Dragi gledaoci, tetka, uključi televizor da me gledaš. Dragi moji gledalci, u stvari vi ne znate kako se ja zovem, a ja se zovem Ana. Ja sam došla kod moje tetke Koviljke, a onda kod moje Eme. Šta ćemo danas da si igramo? Kako se to zove? Lasno je naučiti, ne znam. Maternim jezicima. Kojim jezicima? Maternim. Ne, ova emisija se zove Moć govora. E, baš ćemo toga da si igramo, izvolite. Jezik, govor, pismo. Pa sad izvinite komšinice, ako će Ana već, mislim da... Tetka Koviljka, ništa ne brinite, pazit ćemo na nju. Jo, dobro, ja bi išla da pospremim kuću, Ana se igrava. Mogu misliti. Izvinite, molim vas, jo. Ma vidite, stalo vidite, stalo. Tetka Zora, nastavite. Jezik. Jezik je sistem znakova za sporazumevanje. A vi to već i znate, ali... Jezik je u stvari jedan veliki magacin odakle čovjek slobodno bira reči i govori. Ali ako ljudi ne govore, ono što je u magacinu ne služi ničemu. Jezik ne postoji bez čovjeka koji se služi jezikom. Hvala, hvala. Sada ja obavljam vođenje emisije. Jadne reči negde čame, same usred večne tame, sanjaju o grdnoj sreći, kada će ih neko reći. Ko zna gde reči dremaju, kad posla pravog nemaju, s
Smilujte se, dobri ljudi, ko će reći da probudi? Smilujte se, dobri ljudi, ko će reći da probudi? A kad ih se ljudi sete, srećne reči tad polete, reči svako sme da bira, ko po volji iz šešira, ko zna gde reči dremaju, kad posla pravog nemaju. Smilujte se, dobri ljudi, ko će reči da probudi? Smilujte se, dobri ljudi, ko će reči da probudi? Da li sam sad probudila reč cvet? Jesi, jer si je izgovorila. Moj šešir je dubok nekoliko hiljada godina. I on zna sve o rečima. Srpsko-hrvatski cvet ili cvijet. Slovenački cvet. Ruski cvijet. Češki kvet. Poljski kvijat. I tako dalje. Nekad u praslovenskom, kada su Sloveni živeli zajedno, ta reč glasila je kvet i označavala je sve ono što sve kluca i treperi. Dakle, sve ono što je treperilo i sve klucalo u velikom moru trave, bio je cvet. E, ali sada da se vratimo na temu. Svaki čovjek govori na svoj osoben način. Moć govora je divna stvar. Ali da ne držim predavanje. Pesnik Branislav Petrović je o tome napisao pesmu, a može li nešto da bude lepše od lepe pesme? A ko će da govori tu pesmu? Ja ću da govorim tu pesmu. Ako je imam u šeširu. Jeste moć disanja. Jeste moć rasta drveta. Jeste moć kuće da se iznenadno nad glavom spavača sruši. Al moć govora, posebna i najveća moć. Moć govora, moć govora, moć govora, moć govora. Ja mogu da kažem, ruko zagrli ovu svetlost. I ruka moja poslušno, na način divan, grli čudo svetleće u hodu. Pa mogu da kažem, zemljo, ti si najlepša igračka u mojoj sobi. Najlepša u mojoj ruci. A odmah zatim, zemljo, ti si podmukla varalica, izujedat ću te kao pseto. A odmah zatim, ovaj bik vredi više nego planina iz koje izvire voda. Zatim mogu da legnem u travu glavom u stopal kamen, da spavam beskrajno dugo kao što spava ugalj, pa kad se probudim. I to je, priznajem, nepojmljiva moć. I vidim drvo. Mogu da kažem drvo. I vidim sunce. Mogu da kažem sunce. I vidim čovekovog sina. Mogu da kažem dečko. Pa dečak, dečak, dečak. Drugačije bi uzviknuo tad Henri Michaud. On bi rekao garçon. Pa garçon, garçon, garçon. Pa bi se u polju mešale naše bronzane reči. Ako bi još naišao Pasternak sa svojim osmehom sličnim zmiji koja se sprema na skok. Svi bi se cvetovi u polju okrenuli. Neki bi se čak iz zemlje iščupali, jer iz udaljenih livada su, a hteli bi da čuju, divan nesporazum. Maljčik, dečak, garson. Maljčik, dečak, garson. Maljčik, dečak, garson. Maljčik, dečak, garson. I tako beskrajna moć govora.
Zamislite, deco, svako od nas kada govori stvara potpuno nove rečenice. Zar to nije divno? Jezik nam pruža neograničene mogućnosti da stvaramo uvek nove kombinacije reči. A tih kombinacija je bezbroj. Slana, lukava matematika od gipsa, puši na balkonu sa lipicanerom. Ej, šta ti je? Mogu da te uštinem? Slušaj ovo. Dimnjak, secka nokte taksiju na osmom spratu suncokreta. Dete, šta ti je? Milija. Ja znam šta mi je. Kaži, duša. Milija ima sada moć govora i vadi reči šešira onako bez veze. Dobro, to nije važno. U stvari, te jadne reči su čamila, a Milija ih je spasio. Je li tako, Milija? Tačno. Sve znaš kod Digitra. Ja tako ponekad pričam. Ja se uplašim, mladi gospodin pravi novih jezičkih elemenata, da ne kažem sastojaka. Ma, to su gluposti. Ma nemoj. A ono, unušićenom sumnjivom licu, šta je ono? Plava riba, kljukana dinastija, svastikin but, a? Pa to je već nešto drugo. A ti si, Milija, ipak govorio prazne reči. Pravi govor izražava nešto i usmeren je ka nekom cilju. Čuo si mađioničara. Kad govoriš, nekom nešto hoćeš da saopštiš. Da? Jes, tu je. Milija, telefon. Dragi gledaoci, sada moramo da prekinemo ili će Milija da telefonira. Halo? Da, ja sam. A ti si, Boki, zdravo. Kako je, šta ima novo? Šta, ne idemo sutra u školu? Šta? Profani imaju neku vežbu? Jao, super. Banja. To je onaj žile stranac što je učio naš jezik iz knjiga. Divno. Banuo sam. Želim se ophoditi. Hodam po kućama. Pa dozvolite da vam nazovem dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Mladunci. Pa kako se nahodiš? Fantastično. Željaš se obskrbiti viršlama? Onomat. Osujetio sam. Da? Jes, tu je. Opet Milija za tebe. Alo? Da, ja sam. A ti si, Boki. Ćao, šta ima novo? Šta? Isfolirao te batica za onu vežbu? Pa koga ti pitaš, bre? A jasno. Pa ona sve zna. Ćao. Pa dobro, aj ćao. Kako se nahodiš? Ma nikako. Prođoše trenuci trepeta i ozarenja. Baš tako. Malo pre bi fantastično, a sad nikako. Ja znam šta. Kaži, Pa prvo su mu rekli da ne ide u školu, a posle da ide. Mogao sam i misliti. Pa jeste, misli i osjećanja se menjaju iz časa u čas. Pa se tako menja i ono što čovek kaže. A moje misli i moje osjećanja su trenutno u Čabru i zato ja izjavljam Čabar, bure, kaca, šafolj, odo ja da učim matiš. Nujan je. Da? Jeste. Dečka Božu. A, hvala. Da? Dobar dan, druže Periću. Da, predao sam materijal. Sad je na prekucavanju, bit će spremno za sutrašnji sastanak. Da, kompletni podaci plus procenti. Da, doviđenja, druže Periću. Sekretar preduzeća. Molim? Stanko stara, Kajlo, ti si. 100 godina se ne javljaš. A,
gilja se nekako. Da se nađemo. Da malo prođekamo, a? Sutra, dobro. Dogovoreno, važi. Servus. Čeka Bože, šta to znači servus? To ti je nešto kao zdravo zvrku jedan, žabice je to malo. A tetka Zoro, zašto čeka Bože prvo govori onako, a onda ovako? Zato, Dušo, što razgovara sa različitim ljudima. Čovjek govori u različitim prilikama onako kako odgovara tim prilikama. To su takozvani govorni žanrovi. Na jedan način ćeš da držiš govor, na drugi način ćeš da govoriš kada si na poslu, a na treći kada si kod kuće, je li tako? Ja, Boga mi uvek isto govorim. Kakva su ovo unutrašnja previranja? To su škembići. Greznem u čežnji za škembićima. Pa izvolite, onda ostanite na ručku. Samo, još nisu gotovi. Vaj. Unutrašnja previranja. To je izraz iz novina koji je Čika Žile naučio. Smešan Čika. Pst, Dušo, tiše malo. A što je, neko spao? Pa mala prelazi u dosadu. Kako možeš da budeš tako krozan? Ana, pravi šećer. Ma nemoj šećer, neki kovinka odvede. Vidiš da moram da bubam. Dovečica je slatka, ali što je previše, previše. Ne mora čovjek ni u svojoj kući da ima mira, dete bi se samo igralo. Pa kako možeš tako, tato? Pa šta sam... Pa jeste, Emice, Milija treba da uči, ali... E, pa mama dođe da vidiš kako ti sin uči. E, da vidimo. Ajde, ajde, da vidi. Evo vidi. Milija, pa šta ovo znači? Šta? Mama, ja ne znam, stvarno, u stvari... Međutim... Šta? Ja ne znam otkud to tu. Ovaj, u stvari, međutim, to jest, de facto, jeli, poštapaš se. Je tako? Meni je svega dole. Milija, sve te poštapalice strašno kvare jezik. Ti ćeš ima sad da me platiš. Milija! Beži od mene, beži, pusti me! Egoisto jedan. Dete ti smeta, ko bajagi da učiš, jel da? Mama, tvoj sin se služi nejezičkim sredstvima. Molim? Jeste, mlatara rukama, gestikulira bekelji se, preti mi. E, baš hoću da se... Služim nejezičkim sredstvima i pretiću i vikaću jer sam besan. Čuvaj se sad. Pa deco, zar ne vidite da snimamo emisiju, gledaoci sve vide? Bolje, Milija, da izvedeš nešto smiješno, hajde. E, u pravu si, a Mateš nek sačeka drugi put. Hajdemo pred kamere. Milija! Deco, sada ću da vam ispričam jednu priču. Ti ne umeš da pričaš priče. Pa dobro, umeš li ti makar malo da ćutiš? Naravno da umem. Evo, ovako. Bravo. Samo da vidim koliko ćeš da izdržiš. Dakle, veslao jednom ja po Savi. Veslao ja, veslao. Veslao pa se zaveslao. Kad pogledam ja okolo, kad ono... Avala. Ajde, Milija, nemoj da lažeš decu. Avala, baš, samo te slušam. Nije, tetka Zoro, videla sam ja. Namigivao je kamer i to se on šali. Naravski. Pa da. Pored reči, u govoru se koristimo još i mimikom. Pravimo razne grimase. Zato kada neko govori, treba ga i slušati i gledati. Pogledajte, ja umem da namigujem. A sada moramo da nastavimo našu emisiju. Dragi gledaoci, draga deco, primili smo vaša mnogobrojna pisma i meni je milo. Toliko mi je milo što ste i vi želi da pozovemo u naš studija Boška Buhu. Zdravo, Ana. Drago mi je što si me pozvala u svoju emisiju. Zdravo, Buha. Znaš, Boško, Buha, ti se meni mnogo dopadaš. Evo, i ti se meni sviđaš. Slušaj, Buha, skoro da ne poverujem da si ti. Gledala sam te proletos u seriji Bio si mnogo manji. Pa znaš šta, mi smo to snimali 1978. godine, od 3. do 6. mjeseca. Sad ja imam 17 godina i idem u Centar za usmjereno obrazovanje Braća Ribar u Osijeku. A jel tamo i dalje živiš? Ne, ne živim tamo, živim u Koški selu koje je udaljeno oko 32 km od Osijeka. Svaki dan putujem vlakom u školu. Ti se baš junački trudiš. A šta ćeš postati kad završiš školu? Pa kad završim školu, pa znaš što, o tom još nisam razmišljao puno. Mislim da još ima vremena odlučiti se za poziv, iako ima još
Iako ima dosta dobrih poziva, iako ima dobrih zanimanja koja mi se sviđaju, ali još nisam odlučio. Dragi gledaoci, predstavili smo vam Ivana Kojundžića, koga ste nedavno gledali kao Boška Buhu. Pošto je postao popularan zbog te serije, moramo da ga pitamo i u vaše ime šta mu se najviše dopalo za vreme snimanja filma i serije. Za vrijeme snimanja filma i serije najviše mi se svidio rad u ekipi, u jednoj filmskoj ekipi. Zatim najviše mi se svidio rad sa odraslim glumcima koji su pomagali nama mlađima. I onda najviše od svega mi se u stvari svidjelo drugarstvo, to koje je vladalo među nama u ekipi, između nas, dječaka. Hvala ti, a sada kaži nam ono šta si pripremio za našu emisiju o jeziku, govoru i pisu. Kada je teška borba, glasno govori bomba. U okršaju muškom govori se i puškom. U ratu imaju riječ mina i mitraljezi, čuje se često pali i avioni, lezi. Ali između borbi, u predahu rijetkom, ne govoriš bombom, ni puškom, ni metkom. Govoriš ko čovjek, govoriš ko dijete, govoriš ko drugar kad bombe ne lete. Je li to sve? Pa to nije sve što sam pripremio. Svakako, donio sam jedan odlomak iz filma Boško Buha da možete pogledati, izvoli. Hvala. Hoće da vrate sve koji nisu napunili 16. Šta? Ma osjetio sam ja, ljudi, odmah da se tu nešto gadno kuha. Sastanak još traje. Pa šta čekaš? Idi u štab. Saznaj sve kak znaš. Žuri. Ja sam se izduvao. E, tata, samo da znaš kakva je prava šteta što nisi bio tu dok je Ana pravila mali intervju sa onim dečkom koji je igrao Boška Buhu. E, baš mi je krivo. A nije to ništa, jel ti se dopalo, Ena? Jeste, mnogo mi se dopalo. A, deco, ja sam vam pripremila jedan mali kviz. Iza zavese je jedna ličnost. A vi treba da pogodite, ne videći je, ko je to. Samo na osnovu njenih reči. Hoćemo uvijek. Narodna poslovica kaže, progovori da vidim ko si. O nomad. U kafani sedim ja, u mehani. Rustikalni milje. Kako to dočarati? Ne moga dok srcu odoleti, a da to ne spomene. Otvorih kelneru dušu. Jenjava. Potrebica. A on nikako da utuvi, surovi silnik, bez srca, ovejani ugostitelj. Šnicla mogaše biti i golemija. Avaj! Pa znamo, to je žile stranac, znamo od samog početka. Ja sam prva rekla. Bravo, Ana, ti si stvarno prva pogodila. Tako je. Jao, izvinite, ja se zadržala. Ne, jel vam Ana smetala? Sedite, ma nije nam smetala, ta vam posla, uživali smo sa njima. Ako vam priznam šta sam radila, ubit ćete me. Vodila sam dnevnik. A znate da vam kažem, život je prolazan, pa sve prolazi, sve teče, sve se menja. A ja bih htjela tako da mi nešto trajno ostane, znate. Pa evo, to su prve reči u mom dnevniku. Znate šta, Koljika, često tako govorimo ponavljajući reči, ali nije dobro kada se te govorne navike prenose i u pisanje. Ne mislim u književnosti, tu može iz umetničkih razloga da se koristi i govorni jezik, znate. E, komšija. Baš danas sam u dnevniku pisala kako ste vi jedna zlatna porodica. A nemojte tako. Jeste, kad toliko volite moju Anu. Jo. Zato ja pišem sve tako osjećajno, palirski. I pisma, i žalbe, i dopise za onu rubriku Među nama. Među nama, da. Samo neće da mi objave. A ne znam zašto. Slušajte. Sunce se baš žarilo na zapadu kad mi Pilja reče: ne pipajte paradajz rukama. Pa dobro je rekao, nije. Koviljka, nemojte da se ljutite, ali kad pišete, ipak morate da vodite računa
kako pišete, kome pišete, zašto pišete. Drugačije se piše domaći zadatak, drugačije molba, drugačiji izveštaj, drugačiji novinski članak. Jeste, jeste, ali sve manje poezije, moj kolega. Sećam se jednog druga sa fakulteta koji je otišao u novinare. Prvi zadaci su mu bili izveštaj sa pijace i slično. I on donese uredniku ovakvu vest. U ulici velikog ruskog pisca Maksima Gorkog, u zagradi njegova dela. Mati, makar čumlja, moji univerziteti, desila se saobraćajna nesreća. Šta kažete? Božo, ipak važno je da govorimo i da se sporazume. Jeste, čika mađioničar je rekao da ne ostavljamo reči da dremaju bez nas. Jo, sunce moje, samo nešto izmišlja. Ne izmišljam, tetka. Reči su tužne bez nas. Reči čudne, neobične, nerečene do sad nikom, u kojem se kriju kutku, zamenjene da li su slikom. Reči znače mnogo više kad se kažu, kad se pišu, nerečene reči čame u dalekom ne vidišu. Reči znače mnogo više kad se kažu, kad se pišu, nerečene reči čame u dalekom ne vidišu. Reči čudne, neobične, nerečene dosadnikom, u kojem se kriju kutku, zamenjene da li su slikom. Reči sanke, neprestanke, na jezika vrhu vise. Reči koje ćutnjom kažu, o sezame, otvori se. Reči sanke, neprestanke, na jezika vrhu vise. Reči koje ćutnjom kažu, o sezame, otvori se. Dragi moji verni gledaoci, završavamo današnju emisiju koju sam ja vodila. Samo ću da vam pokažem kako je ružan jezik. Ružan jezik je kao neuredna soba. Ispreturano, grozno, ovako. Ako ne govorimo lepo, naš jezik će biti kao ova soba. Vizuelna poruka. To nam je Ana ostavila vizuelnu poruku. Thank you.